nekih 8-9 meseci kada je otac prvi primetio da mu šeta oko. Međutim, ja sam mislila da je to klasičan strabizam, niko nije očekivao dijagnozu kakva je kasnije pretpostavljena. Zatim smo ga odveli na pregled gde su ustanovili veliku dioptriju na desnom oku. Na levom oku sva sreća nije imao dioptriju. Međutim, obišli smo jedno 3-4 klinike gde su nam dali, da kažemo, katastrofalne prognoze, da jednostavno nema leka. Pritom su nam davali na jednoj klinici naočare, na drugoj klinici sočiva, na trećoj klinici jednostavno pomirite se sa činjenicom da je to tako i da se nikada neće promeniti. Da bi nam prijateljica, gledajući vašu emisiju na studiju Bez zdravlje, preporučila da se javimo, iako sam ja već bila, ne, neću i po četvrti put da vodim dete i da ga maltretiram sa svim tim pregledima, kad će mi dati opet neku prognozu da jednostavno ne postoji rešenje. Međutim, na iznenađenje došli smo sa dokumentacijom. Pregledao ga je profesor dr. Rudolf Autrata i dao nam je, da kažemo, fantastične prognoze, gde je nama sve delovalo jednostavno kao bajka, prosto da čovjek ne može da veruje da je to realno kad smo mesecima i mesecima tragali i tražili, da kažemo, neko rešenje. Jako je bitan, naravno, i ovaj uzrast, s obzirom da on ima godinu i po dana, da se to reši što pre, upravo zbog razvoja te oštrine vida, tako da verujem da smo došli u pravo vreme na pravo mesto. Pritom mislim da je, bi trebalo mnoge stvari da se promene kod nas u oftalmologiji upravo iz tog razloga, jer tek sa 3 godine ste vi u obavezi da vodite dete kod oftalmologa na oftalmološki pregled. A do 3 godine je, da kažemo, i najintenzivniji razvoj oštrine vida. Tako da ja verujem da smo došli u pravo vreme s obzirom da on ima godinu i po dana.